vera ne veli 300 vakav. Evo je piješ. Mora zbog pritiska. A, otkud ti je na tržištu nekretnina? Tu je lova, sestro, nađeš budalu, uzmeš proviziju, mirna si godinu dana. A gde ćeš da nađeš tu budalu? U nje gradu. A idi, mnogo si ti naivna, Kić. A šta da radim? Jel jeste mislili skoro da krećite? Misli smo, evo, vlaga čabe probija. Parket je propao. Ma ništa mi ne priča. Krvenarija se iskrivila, ne priča. Užas, grem u ulicu, da ajde, znaš. Ajde, uružiš gomelu par, opet imaš ovo ruše. Isto, da ti komšilog, da ti ne kažem kakav je Ugjumanovića, ne znam kako je skinem s vrata, šta da radim? Ma to nije problem, daš oglas, prodaš ovo, digneš kredit, uzmeš nešto pristojno, šta tu ima da se ume, ja ću ti pomognu. Ajde, Kićo. Daću oglas pa da vidim. Ajde, mi skoviš jednu kafu. Ustaj, mrcina, da me vodiš.